Ouais, Kevin, ça te fait ce qu'il faut. Žela da istaknem da smo autori kursa koleginica Vesna Vuksen i ja, koja danas nije ovde, ali vam šalje pozdrave. Vesna je počela da radi u IFRI i trenutno se nalazi u Hagu od pre mesec dana, tako da imamo punu podršku IFLE. Što se tiče ovog seminara, ja ću vam danas izneti neki štab i da nam pomogne oko nekih konkretnih zadataka, a mislim da je ova tema lobiranja važna ne samo za biblioteke, nego i za širu zajednicu. Važno je da se što više ljudi, da se što više bibliotekara zapravo uključi u zagovaranje za biblioteke, jer samo na taj način možemo doći do rešenja nekih problema.